stvari, dođi vam, dođi vam. Ajde. Dođi vam da ti kažem nešto, požuri. Požuri. Ne zajebava ja niše. Dođi. Šta dođi? Da ti kažem nešto. Šta da mi kažeš? Odi vam, ajde. Vama stari brodice. Znaš što ona veli dobro snima? Ne može snima ona kamera, dozna, brate, ne može. Ne mogu ništa ti kada, nema više zajebanci. Dođi vam, ajde, požuri! Sad sam ti rekao, da jedneš govno. Da ti je mali kurac. Mršš! E to si mi rekao.